Učesnik Zadruge 4 Kristijan Golubović izvređuje svog prijatelja Milana Jankovića u čorobu. Kristijan Golubović nije više mogao da se suzdrži pa je opleo po prijatelju Milanu Jankoviću u čorbi te ga nimalo nije štedio na rečima. Ovaj mentol već je počeo da mi ide na k, čorba, on tu kao nešto kuvao od 1000 jela koje mi je napravio, tri su mi se svidala. Mani me jela i kuvanja, ovde se pola robe pokvarilo, ajde ja više u k, tolerišem svakoga, rekao je Kristijan.